I pozdrav ljudi, dobrodošli u današnji novi video, tačnije video sa vašim mašinama koje ste slali i uspešno uplovljavamo, ako se ne varam, u 18. epizodu, tako da bit će nam jako interesantno. Želim svima da se zahvalim na neumornoj podršci, nesebičnoj podršci, na neumornom slanju vaših fotografija mašina koje generalno imamo na serijalima. I nadam se da će svaka biti sve bolje i bolja, sve nešto novije, sve nešto što nismo videli u prethodnim epizodama, tako da nećemo puno da dužimo, odmah ćemo da krenemo, znači, sa samom pričom i komentarisanjem. Također želim da se zahvalim svima na 10.000 subscribera, idemo na 20, 30, cilj je naravno 100.000, posle toga kako bude ko hteo da se subscribe, ne se subscribe, ali ću vas pomalo smarati sve do 100.000, to mi je neki cilj da uspem na YouTube-u, posle toga mi je sve jedno. Takođe, želim da naglasim da svi koji žele da me kontaktiraju vezano za nešto, mogu to da urade isključivo putem Instagrama, kada su u pitanju neke informacije, isključivo vezano za moj YouTube kanal, ni za šta drugo, i takođe putem komentara, ni na koji drugi način, jer mnogi pokušavaju i traže neke podatke, ne znam, da hoće da se čuju, da hoće, ne, znači, svoj broj telefona u životu nikom ne bih dao. Ne zato što se plaše da me neko smara nešto, ja smarače lako odjebem, nego iz prostog razloga ljudi ne shvataju nečiju privatnost i to je to. Zato je tu Instagram, ja ako hoću da odgovorim, hoću, kad neću, neću. Takođe, komentar vezano za, znači, naš kontent koji snimamo svi zajedno, isključivo je tu i možemo isključivo da pričamo vezano za to kroz ovo, nikako drugačije, tako da... Krećemo odmah, veliki pozdrav još jedan put za sve, dobrodošli u još jednu novu epizodu. Prvi koji nam je na listi ovde je brat Miloš Teofilović. Kaže, pozdrav drug, gde si nabavio Keder haube? Keder haube, imaš ga bukvalno na otpadima, imaš ga na buvljaku, na metar. Meni je drugar jedan poklonio s jednog auta, isekao ja dužinu i stavio. Tako da je vreme da ga promeni, malo se pojao. Tako da ću ponovo, znači, oko haube napred, gde leže ova hauba, ovde staviti novi keder. Meni za mog feđu treba manžetne ručice reduktora i menjača, treba mi automat migavca, IMT Darko, Agrogas, eto, to su ti male neke free reklame, pogotovo IMT Darko koji nam je prijatelj kanala, IMT 533, poisti je ko moj, brate moj. Gume su ti se malo upolovačile, no dobro, to je nešto normalno, ima ovo sedište, ja sam nekad imao ovo sedište, jako interesantno. Šta bih ja ovde generalno po tvojom uradio? Ovo sedište bih promenio, jer mi je nezgodno kad voziš zbog naslona, stavio bih od devetke, to je ono što bih ja generalno uradio, što je bi ovde mračno, ali dobro, i napolje je oblačno, ne znam koliko možete da me vidite, u stvari možete sada kad malo fokus se pojača, kad ja priđem. Migavce bih promenio u one 539 okrugle, manžetne, dobro, ovo se je, to su sve jeftine stvari, je automat migavca, automat uvek kupuj skuplji, nema i onaj jeftiniji surprises, ili su loši. 77. To su traktori, znači, iz tog perioda, to je, da, ovo obavezno, znači, promeni, malo podmaži mašću i to ti je to. Ali jeftine su te gumice, kažem ti, IMT Darko, možeš ga pozvati, imaš u opisu link i na prethodnom svakom videu, pozoveš ga, mislim da čovjek čak i šalje robu, tako da nemaš nikakav problem, uključujući automat migavca, sve to imaš naravno kod njega. Motori, nije su nam tema motori, ali da prokomentarišemo, skuter, jedan manje brz, jedan više brz. Više mi se sviđa ovaj ovde, iskreno, nemoj se ljutiš. Ferga, veliki pozdrav evo za tebe, brate moj, ideš u serijal, fina Ferga čuje, volio bi da čuje mi neki zvuk paljenja u buduće, eto, to je to. Filip Marković, pozdrav za brata, dobrodošao, hvala na sličicama, kaže, brato, ovako, u, šta je ovo, jebote, nešto mi nepoznato. Nepoznato mi je totalno. Dobro, Ursus je veoma poznat, sviđa mi se ova maska ovde, LED farovi ovde, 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 svaka čast, brate moje, svaka čast. Ali ima neki plan oko potkovice za sreću, to je prva i jedina stvar koju treba uvek, a? Ovo je za veliku pohvalu i evo da pohvalim Filipa, znači ovo za točkove, izbacite traktor iz brzine ako vam je nešto na nizini i postavite po točak da ne bi opterećivali menjač, sinhrone ili sve ostalo, svaka čast. Svaka čast, brate moj, pozdrav za tebi i za Ursusa.
drljača, dvobrazni plug, ne znam šta ti ona prva mašina, nepoznata je generalno meni totalno, prikolica jako dobra sa produženim arnjevima. Aha, dobro, za tabletu si nešto pokazao, nisam sad skapirao, no dobro. Ferga je tu, o, ne bre, nije Ferga, čoveče, ovo. Liči bre, evo te. C355, da li si pogledao i ocenio kako ti se čini? Top. Ursusi su nesaranjive mašine, ne bih mogu ništa loše da ti kažem. Jako su dugo na tržištu, jako dugo posluju na našem poljoprivredi u ratarstvu, jako ga dugo imaju na kanalu i to su stvarno nesaranjive mašine, tako da nemam šta drugo da ti kažem, sem ocena 1.10, pogotovo iz ove priključe mašine koje imaš, stvarno su u top stanju. Hvala ti. Borislav Jeličić, obožavam da te gledam. Hvala, brate moj, dobrodošao na kanal. Sa zadnje strane Fergica, super. Ja bi ovde, da sam na tvojom mestu, stavio manje one LED farove. Mislim da ti ovaj trokut ne treba, ali opet dobro, svako gleda da ispoštuje zakon, Ferga napred. Šta je, si neku gumu isekao pa si menjao, šta se ovde desilo i zašto je ova rupa ovde, ljubite vrat? Kabina mi je malo nezgrapna za njega, da li su to oni stariji tipovi ili šta, ali Ferga je Ferga. Kako god stanje da bude Ferge, Ferga je uvek bila Ferga. Bačka Palanka, ako se ne varam, idem u Rumu u nedelju ako ne bude kiša. Ja idem i ako bude kiša, pa šta bude, moramo da snimo. Hvala ti, brate. IMT čuva i ga održava i divan je. Idemo dalje. Kod brata, cold start. Patrik, brat, nije nam dugo slao, ako se ne varam. Ponovo je počeo. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Evo ga ovde. Okej. Ok, Zetorče, brate, Grmucka, vidi, otvorena vrata, pa ovo, pa ono. I više nego dobro. Dakle, da evo još jedan put nagovestim. Dobar zvuk, dobar zvuk. Dobar zvuk, brate moj. Isti zvuk, da ne duplim. Zapratite brata na TikToku, Zetor 6011. Dobar, dobar, i ovo su videi za TikTok do jaja. Dakle, svi koji žele da me pitaju nešto ili traže, pošto sam čuo da neko traži broj telefona ne dajem. Ne, pratiocima vratu neko drugo traži, ali ako je ponuda za neku saradnju, imate mail i tako dalje. Znači, sve što je vezano samo isključivo za YouTube. Cold start, brate moj. Palio, nije palio, 3-6, svaka čas. 533.019 sati ili 5.330 sati. Sad stao. Ma nema, tvoj Zetor je u top stanju, to smo već rekli. U sunce ti poljubio. Ovo je za TikTok, brate moj. Sunce ti poljubi, ovo je za... Ja bi više lajkova stavio na ovu sliku, ali ne mogu. Dobro, prekrije se, plugovi se čuvaju, to je dobro. Opa, idemo jedna, 33, brate moj, sa koselicom bočnom. To je dobro. A šta je s ovom rupom, objasni mi ovde. Da li je to radi lakšeg pristupa remenici i šrafu, ili o čemu se radi? Znaš, to sam vidio na više mesta, ali mi nikako nije jasno. Patrik, hvala na slikama. Što si ga prodao? Gde si kupio, druže? Ne znam o čemu se radi sad tu. Što si ga prodao, gde si kupio, druže? Ne znam o čemu se radi, brate, mi, Mladene Bijeliću, ljubite, brat. Ne znam zašto misliš. Možda zato što smo pričali o priči za prodaju IMT-a ili tako nešto, ali nisam prodao, ako je na to misliš. Piši u komentaru, ljubite, brat. Nemanja, brat, ovo su screenshotovi, ako se ne varam, paljenje posle jednog dana, malo noćnih fotki, pozdrav, dobro, evo ga, da, uzimaj to u buraz. Pričali smo o Maseju 374F, stvarno je top mašina, lepi farovi, osvetljenje pozadi, dobro, napred, dobro, nisam vidio samo kakvi su farovi.
A da, duplaci uraz, duplaci, evo te, kola, Lada, pa Saturnus farovi, znaš, ili Hela, ono, ne. Dobro je, dobro je, sviđa mi se, mada bi ja ili jedne ostavio, ali dva ne idu. Moj savjet, opet, svako ima neku svoj ukus i ja to poštujem, tako da, super. Malo gasa. Trebao. Nema šta, to je taj zvuk, pozdrav, to su ti zvukovi. Lepo radi. Lepo radi, nema tu šta, brate, se kaže za to. Bočna je jedna lepa, onako, sličica. Idem te u jako dobrom stanju. Pola ključa. Svaka čast. Pozdrav vrata, da imaju da se kupe kvalitetni grejači, ne ovi iskreni. Kvalitetni grejači teško da možda nađeš generalno ovde. Obzirom da je prošla korona i sve ostalo, nadam se da će da popustiti i ostalo. Ja i Ćale trebamo u maju da idemo za Italiju na jedan poljoprivredni sajam. I ako budem uspeo tamo, naći ću i grejač i Disney i sve ostalo, naravno koliko bude uspelo, znači da se nađe, pa eto, ako budem našao, reću vam gde i kako može se poruči. Moj savjet je da generalno, ako probate da nađete od braće iz Hrvatske, Bosne ili negde, ako ima negde kvalitetnije, ali ovde, ja sam generalno stavio Iskrin, koji piše da je Iskra, i evo ga već, dugo služi sad, pitanje je naš. Možda ima, možda nema, ali eto, ako budem saznao, javljam. Ili pravim video. Borislav, pozdrav za tebe, brate moj. Dobrodošao ti meni na kanal. Opa, da vidimo mi tu šta kaže. Tu je jedan Ursus, tu je jedan Zetor, oba ljute guje, ova malo ljuća guja ovde koliko vidim, ali mi se sviđa svakako jedan i drugi. Zetor, oka, ovo nalepnica, sve tu na mestu, čista desetka buraz. Šta drugo je tu tebi da kažem? Unutra sve očuvano, ove gume znaju da popucaju ljudima od hvatanja, ali ovde je sve dobro, sve na svome mestu, prirodno prašnjavo od funkcionisanja i jako dobro to deluje, natovareno, umetreno, šta kažeš više ovde, seno ovde Zetoče 7245, to su nadaleko poznati traktori, duplak, auspuh, sve na svome mestu. Pogotovo kad se namota u stanu, te slike su najlepše, brate, pogotovo za Instagram. Zimi, Zetor Plus, svaka čast, sve na svome mestu, sve na svome mestu. Prinova, Zetor 7288, ima oko 3500 sati, to za njega ništa. Ursus, radni sati nisu poznati, nema veze, oba, čuva ih, održava ih, šta drugo da ti brat kaže. Dimitrije Čavić, ili Cavić, ako se ne varam, pardon, skoro ručo, pa... Tomo Vinković, 419, koliko, ja sam imao plavi 732, ako se ne varam, da, ovo je, vidi, ovo su, vidi, auspuh, kaki je, vrate moj, na mom fokusu je preček 10, ovde 20, jebate, živo, pole, ove, John Deereve, sa 2-3 točka, jebate, vidi, sve se džubre ispušta, fino, u džakove, ove, jesenje, prolećne, ja jesenje, interesantno i ovo mi je interesantno, iz ovako prvoga ne, pretpostavljam da je za džubrenje, jel ovde izlazi, ali nisam do sada ovo imao prilike, dobro, za ovo znam iz farming simulatora, ali auspuh, prirodno ovako prlja, onako jak, strašno kako su dobri traktori, New Holland, pa ovo su ljute guje, pogotovo ove prikolice što im izlazi ova produžena ručka za istovar. Ford. To su teške, teško ljute mašinerije. Ford. Svaka čast za ovu plavu mašinu. Ja. Ajmo. Aha. Bravo. 558. Bravo, ovo zna TikTok, piči odmah ljubite, brate. Dimitrije, hvala ti, brate moj. Poljoprivreda Gradiška.
čest posjetitelj našeg serijala. Mnogo slika imaju, mnogo šalju, hvala im unapred. Brzo ćemo da pretrčimo da serijal ne bi trajao sat vremena, onda se manje i gleda i sve manje. Tako da ću eto pretrčati na brzinu ono što mogu, jer oni imaju zaista puno šalju i da bi sve stigao generalno, na brzinu ćemo protrčati, jer imaju mnogo videa i prosto ne mogu da se kod jednog zadržim preko 15 minuta, da ostale neki izostavim, tako da se izvinjam unapred Poljoprivreda Gradiška. Ajmo, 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 mnogo ima, mnogo ima, mnogo. Da, zaista puno je to. Teško da mogu ovo sve da ti ubacim, ljubite brat. Na brzinu ćemo da slučajno te nazav. Dobro, ovdje ima još ih. Evo ga. Ajmo na brzinu. Izvini, ali mnogo imaš i onda ne mogu kod tebe da tebi da se posvetim toliko da bi morao bio Zetor 1, dobro stanje, imaju zaista puno, pratite, vratite serijale unazad, eto, da ne bude da neku zapostavim. Znači, bukvalno, pošto imaju puno, ja ću samo ovako, vi možete da pauzirate pa da pogledate, jer imaju puno i onda ne mogu da se posvetim toliko. Proxima, ovo su jedne od boljih Zetora koje sam vidio u zadnje vreme, ovo su iste slike pa se neću puno obazirati unutra. Imaju zaista puno mašina. Belarus ili ono, ili Rus, Zetor. Oranje, Plug 767. Ajmo ovde. Slab mi se čuje zvuk ovde. Oranje, isto slab zvuk. Gume nove, unutra sve kao novo. Idi je, bre, ga, Zetor, Proxima. Oranje, ovde se ne čuje nikakav zvuk, da ne gubimo vreme. Ovo je opšte poznat traktor kod nas na kanalu 7340, odnosno 6340. John Deere sa tegom pozadi tanjirača, brate moj. Ajmo ovako na brzinu, jer ne mogu toliko slika i ovaj... Izvini, ali mnogo se šalje i onda ne mogu, mnogo mi serijal poveća, tako da se nemoj ljutiti. Ja obožavam da gledam i sam svakako pregledam sve ovo nakon toga. Ali eto za serijal, idemo na brzinu, jer ne mogu svemu da se posvetim. U mase, ovo je traktorčina, brate. Ovo su ljute guje koje su dugo na tržištu poznate, pogotovo Englezi su po tome. Ajmo ovako, pa ću malo da protrljam, ali eto lajkove da stavim. Izvini, ali moram tako, jer mnogo imaš, mnogo si poslao, vidi, tek nisam je na pola. I onda da se posveti negde pred kraj. I udaljene su slike, ne mogu lepo da vidim izbliza, evo ovako, u ovaj, sa IMT-a me interesuje ovde. 549, ja mislim da je ovaj. Pogledajte ovo, u ovom nizu i kad se IMT pojavi, onako, malo je to istorijski zastarelo, ali se prepoznaje, naš IMT se poznaje svuda, pogledaj ovi stari Maseji. Ovo su aš da jetine teške. Evo ga ovaj, u ovdje u sredini. Emotivniji je, lakše njega pogledati. Idu par lajkova za brata, ajmo, pošto su sve iste to slike, to mi toko... I ovih Zetora smo više puta videli, da bi videli nešto novo. Ovo je interesantna slika klasa. Teška artiljerija, što se kaže. Zetor 6211, ko nije gledao. Svašta tu nešto može se vidjeti, ovo je mutna slika, ali mi deluje da je neki stariji Fendt. Masej 3095. Čekamo dolazaka, prikolica, ono dvosovinka, ono truka, solo, vrat. Ove slike smo već videli, malten ima tu i duplik slika, to primećujem. Ajde, ovo ćemo ovako na brzinu, pogledat ćemo jedan, izvini, mnogo si poslala, ne mogu da se posvetim toliko jednome, nemoj se ljutiti. Ovo je neka izložba negde bila, nešto.
Carraro jebote žive. Ovo je retko da se vidi. Carraro, ljudi. Lamborghini, Massey. Ovo je interesantna slika kad vuče, pogledaj ovo. I ovo je neki redak traktor. Ne mogu odavde da li... Ni približno ne mogu da vidim. Ovaj Massey mi se isto sviđa, interesantnu felnu napred sa tegom ima. Dinić. Ovo su neki veliki poljoprivrednici, ljudi koji imaju mnogo mašina. Pogledajte ovo. John Deere. John Deere. Dobra, dobra. Ovo je bila već. Ima tu mnogo duplih slika i onda da bi opet stigli sve. Klas. Ma klasevi su jaki, ko crna zemlja je. Uopšte je ovo nadlačenje vuča i ostalo, oni su tu daleko poznati. Vidi kako je ovaj uredan Massey. Ove su neki skupova, to naravno ljudi mogu i na internetu vjerojatno da pronađu ko je negde radio. Massey, što je maska slična, je nešto kao kod Lamba ili kao kod Deutsche Fahre. Što napred ima vidiš kara, ovo je jako zapravo interesantno. Svaka čast. U sunce, viš to ga ljulja. Zetor, sine, viš šta radi. Dobro, dobro, ovo vidi rasveta na Zetoru, svaka čast, ovo je već za pohvalu. Ovo smo videli, vidimo ovo, Carraro, vidi ga Carraro u položaju 35 stepeni, ono, svaka čast. Carraro, Carraro, IMT 549, ako se ne varam da je ovo. Ma ovo je bre nešto jače, bre čoveče. 560, 560-ica je ovo zbog uma pozadnji. Ajmo, to smo videli. Ajmo ovako par lajkova da vidimo, ovo je Farmer, ono Farmer ima ovu varijantu neko, ali ovo je 926 sa onim vario menjačem. Ozbiljna mašina, ozbiljan traktor. Massey 3.0, Massey, Case, i ovo su saragetine, to ne možeš da potopiš, brate, u Dunav. To traje 100 godina, ono. John Deere 3350, ovo su sve ono klasi, ono uopšte poznato, ovo su meni omiljene mašinice, Massey, ne, ovo su Zetori, bre čoveče, dobro, ali je maska kao da je Massey, ono, dosta liče, Zetori oni, Deutsche Fahr, Zetro Proxima, ozbiljan traktorčić, ozbiljan. Od pozadi je malo ono štur, što se kaže, ali sve ima svoje razlog i svoju namenu i trajnost, to smo videli već. Unutra maska, instrument, tabla, prekidači, sve na svome mestu, dobro poznati IMT sa rotacionom pumpom. To već svi znamo. Šta je ovo jebote, ili ovo IMT ili onaj za drugar? Nešto od toga i jeste, a sad šta je jebem li ga? Sunce ti poljubim, ali ide ona d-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 
Belarus. Belarus. Zetori. 72.11, Zetor 7.3.4.1, Super Turbo. Da vidimo ovo. Rusher. Ratare, šta je ovo, jebate život? I ovo ne, sad nisam vidio. I koje gume su pozadi. Sirove. Zetor u... dovde u blatu. I Kaljuga, sine, sa sve ovim. Joj, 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 joj. Belarus. E, 577, to su već... pristojno, pristojno, i više nego pristojno, 549, 4 VDLI, onaj, dupla vuča, DLI. Da, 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 i kako uredno to sve unutra, zetorčići pucaju.
To smo vidjeli više puta na kanalu, da ne zamaramo ljude. Isto, dobro, 6340. Izuzetno lep traktor. Pogotovo za vratarstvo neko, za poljoprivredu. 7745. O! New Holland mi ovo liči da je. I Case, naravno, dobro poznata Puma. Svaka čast, brate. Hvala ti, Poljoprivreda Gradiška, ljubite, brat. Milan Mladenović, ili Miljan Mladenović, izvinjavam se, kaže ovako, da li su ovo filtere o kojima si pričao za gorivo? Da, to su filteri o kojima sam pričao za gorivo. MAN IMT, oznaka je 5917X. Znači, to su generalno filteri koje ja najviše gotivim na svom Fordu da koristim, prvenstveno za ulje. Iz prostog razloga jer su stvarno najbolji, sa najkvalitetnijim papirom, dosta toga sam naučio i iz Dina, Do It Yourself, koji ima kanal i koji na ovaj način prezentuje ovaj filter i stvarno su jako dobro poznati ovi filteri i ozbiljno, slobodno možete da ih kupite bez ikakvih problema, jer sa njima apsolutno nema greške. Sa većinom filtera koje generalno možete da kupite, problem nije u, da kažemo, marci. Popravi sam filter, nadam se da me vidite ovde, evo malo da pojačamo ovakvu svjetlinu. Problem nije u marci, problem je u tome što vi kod traktora generalno nemate lampicu za automat za ulje, što može da se namesti. Problem je u tome što kad vi upalite traktor, vi ne znate koliko brzo će traktor dobiti podmazivanje. To možete proveriti po manometru, kod nekih filtera manometar odmah skače. Dok kod nekih kad ga upalite, treba mu vremena. Što znači da je filter loš i da ima lošu propusnu moć ulja i jedino taj problem se ne dešava kod određenih poznatih marki proizvođača, a najpouzdaniji ja na svom Fordu što sam isprobao jesu OM originalni filter koji možda kupite generalnu Grandu ili Mano filter. Za sada koristim isključivo MAN jer se lampica, znači kad upalite auto, gasi trenutno i nemate apsolutno nikakav problem sa podmazivanjem, sa filtrirnošću, kako da ga nazovem, i ostalo. Tako da to su ti slobodno uzimaj. Karlo, brat, dugo nam je bio na kanalu, nije ga u zadnje neko vreme bilo, ali evo, brat nam je poslao nove sličice, da vidimo, pozdrav za brata, dobrodošao u novu epizodicu. Šta je ovo, neka freza, nešto, ne mogu da... da razaberem o čemu se radi. Far, zadnji, vidim led, svaka čast. Napred, maska, sve to super, pošto su iste sličice, da ne dupliramo. Evo, ovo me interesuje. Ljubite, brat, otvori YouTube kanal, otvori TikTok i ovo izbaci. Ram za tablice, svaka čast. Nisam uspeo, nažalost, da pregovorim neku određenu seriju tablica od nekih 250-300 sa nekim brendom IMT Gang, pa tražim nešto novo, ali bit će interesantno. Nova instalacija, novi frener, štop lampa, žmiga, zadnje ladno, sprema za tehnički pregled i registraciju, svaka čast. Sadnja, svaka čast, i ovo je interesantno videti, ko ima neka pošalje, slobodno, svaka čast, lepo da rodi grašak sa old selice, da daleko poznate, dvoredna, znam, imao je po 80 metara dužine, svaka čast, old Osijek, na daleko poznate selice, svaka čast i za sliku i za sve, ali za ono paljenje, ljubite brat, šivaj na TikTok, svaka čast. Idemo dalje, da vidim samo da će da mi očita Instagram priču, da vidim. Gabriel Andrijević, brat, nam šalje, dobrodošao, da vidim da li sam ga, nisam ga ranije ubacivao, izvinjavam se, u stvari poznat mi je bre ovaj traktor. Torpedo, jako su malo ih ima na tržištu, bilo je ovo u serijalu, pozdrav za brata. TD90, pogledaj ga. Pogledaj ti tu. Torpedo, čoveče. To su... Retko ih ima. Gotovo ih nema kod mene više uopšte da ih vidim. Većinom ih ima Vojvodina, Banat i ostalo.
ali su, su, su poznati, mislim da tu negde u, kod naših braća u okolini je bilo proizvodnja, ne mogu sad ni da se setim, ali Torpedo, da li je Bosna, Hrvatska, negde je bilo, je, ne mogu da se setim sad uopšte, Torpedo, čoveče. Šta smo mi nekad od proizvodnje sve imali u bivšoj Jugi, a gledaj sad. Kakav je plan sa njim što se tiče? Kakav ti je za nabavku delova, uopšte onako informativno te pitam, jel imaš plan oko nekog daljeg sređivanja, kako te služi, zavis se vizi ovog traktora? Nema veze da si ti meni nela nisi, ali su traktori. Viš ti koliko je to zdrav zvuk. Čuje turbina i ono, znaš, sve se čuje. Gle, nema, nema dima, ljudi, nema dima kod Torpeda, ljudi. T9DL6 motor Deutsch, 6 cilindara, zračno hlađenje, vazdušno, znači. 92 konja u reka, Hrvatska, jevo te, ne mogu se setiti svega, čovjek. Vrlo malo, vrlo malo tu, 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 znaš, ono, ali stvarno, to su nesaranjive ljute guje. Brate moj, da te ja ne davim puno. Šalji bre ovo na TikTok, čovječe, i izbacuj ovako lepe fotografije i lepe zvuke. Dobar, dobar video. Spremanja seta kako Torpedo, IMT 540. Pogle, pumpa, sine, pumpa. Kaži mi, jel si ovde nešto sređivao ili si naknadno slao sada, ne bude da... Znaš, malo, jel na jednom nisi imao da si nešto sređivao kod Torpeda samog? Nema, tako se vidi zdrav zvuk, zdravo je sve tu, nema... Mene samo zanima, jel će biti nekog sređivanja, ono... Zdravost, evo ovo me interesuje. I ovo je dobar zvuk. Evo, lica mu radi. Drlja, drlja, viš šta radi, drlja, brate moj. Olt. Dobar, dobar, svaka čas, brate moj, drago mi je da si mi ovo poslao, samo mi kažem ti kakav je za nabavku delova, kako te služi, koliko je dugo kod tebi, i eto, čisto neke mini informacije ako budeš mogao. Mirsad Kovač, brat nam šalje, da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo, da vidimo, opa, evo da smo stali, topla akumulatori, nadaleko poznato kod nas, baterijan dinamik, ovo nije poznato ovde, bar kod mene, ali sigurno sam da ga ima u mnogim mašinama. Malo mi nejasno ovo, sad da vidimo čemu se radi ovde. Čemu se radi, o čemu se radi... A, filteri, filteri na zavijanje, jasno, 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 kako si ih očistio, spremio, jasno, jasno, jasno. Šta se desilo ovde, čekaj da im. Dobro, ovo je za filter. Menjali ulje i filtere goreva na 49.1. Pa to reko, vidimo čemu što je lepo, lep plac, plac. Jel na prodaju ovo? Gde je ovo, ljubite, brate? Čistili njivu, svaka čast. Ovo se ne čuje ništa. Čistili ste plac, ali gde se nalazi ovaj plac, nešto mi je poznato. Ali nema zvuka. Što nemaš zvuka, ljubite, brate? Dođi čezator u akciji. A ovdje ima. Šta se dešava? Ne
rasturač, rasturač pozadi, svaka čast, brate moji. Mirsade, hvala, veliki pozdrav za tebe. Petar, brat, nam šalje ovde jednog Ursusa. Dobro, okej, okay, dobro. Plan za njega. Jel imaš neki plan? O čemu se radi? Ovako, deluje mi malo da je istrošen. Ne mora da znači da će bude bilo da ocenjuješ možda pozdrav. Jel će biti farbanja, sređivanja, volio bi da čujem neki zvuk paljenja ujutru, da ocenim sve i ostalo. Ali eto, to je moje mišljenje, ljubite. Hvala na sličicama. Dalibor Radovanović. Dalibor, evo ga ovde, brat. Ima predivno, ja mislim da su dva IMT u pitanju, uvek volim da nagovestim njega. Pravi primer. Prskanje. Breskve, šta su? Breskvice, da bre. Raspršivanje i više nego dobro. A vučni automizer je onaj, da. Svaka čast. Domaćinstvo za orezan voćnjak, svaka čast. Ima i novog IMT-a, a ima i starijeg IMT-a, u oba su u top stanju, volim da nagovestim Dalibora, svaka njegovu čast. Zvuk je... Freza, brat ima novu frezu, Deljanin, svaka čast. Evo je freza, Deljanin, nova pipalica. Brat održava, znači, imanje, svaka čast. Dobro poznati 539. Agro Ridu. Prednost vučnog automizera koji mu je u savršenom stanju by the way je i što manje udišete ove otrove i ostalo, dokad ono kod onog što kačite na pologe je ono bližije i ostalo. Svaka čast Dalibor, obradovao si me, nije te dugo bilo na serijalu, svaka čast. Lazar brat, opa evo ga, idemo. Dugo palio izgleda. Bab kontakt. Bravo. Zeleno. Pali super. Iskra grejač, da. Svaka čast. Na prvom sniku se tako zato što mu je skinut filter vazduha. Kažem, i dugo nisi ga verovatno i palio. Vidi se posle toga je druga priča. Roto freza. Mamačio. Zaf Patrice 2002. godina. Italija, čuč. Ađip je, bote. Vidite ovo. Ađip. Dobro, poznati Ađip. Mačio. Ferga ga tera bez problema i u strani i u ravnici. Planirao sam možda da dodam još 8 noževa. Probaj, ali povremeno dodaj. Nemoj da preteruješ. Za sad ima 24. Linijaš. Navijam za linijaše. Prikolica. Unutra ovaj prekrupač za kukuruz, za gljušenje kukuruza, kako da ga nazovem. Fino. Plug, aha. Ja gledam merdevinu u fokusu, a nema domaćinstvo. Plug čeka sledeće oranje. Svaka čast, održava i plug. Dario, pozdrav, dobrodošao. Dario nam brat. Isto je, redovni posetilac serijala. Ajmo da vratimo, evo ga. Opa, dobro poznata Brena 5106. Nesaranjiva, neubistvena. Nema kraja.
zapravo želim da njega ne možeš da osjetiš na leru. Da. Mnogo dobar zvuk ima. Da, to je masa, sila. Pričalo se da u nekim mašinerijama od 5106 do 5136 su i čak i mečki motori. On nema da poskakuje ljudi kao Ferguson, on ih sedi. Ljuta gujetina je, evo. Viš, on sad tu stane, viš. I zezanja to radi. I zezanja je, evo, to smo videli. Kaži mi, interesuje me potrošnje, ljubite, brate, iskreno. Dario IMT 14, IMT Hub, eto mala reklama za brata, zapratite. Kaka ti je potrošnja njemu, nabavka delova, problemi, ja sam čuo da imaju mnogo neke velike probleme. Ne tvoj, nego inače da ljudi pričaju. Sad mi ja to čisto ono ispričaj, kakav ti je za nabavku delova, čiji je motor unutra, ozbiljna mašinerija. Čupa panja i zezanja, ono, naš. Čuje se i muzika da ne dobijem copyright, ali je teška gujetina od traktora. Sve kako oni i neki veći panja vuče, ali nema ko Ferga. Ferga ovo radi, razumeš? I on vuče panjave sa žilama od metar i pol. Ali kako lepo radi na leru, ljudi. Mnogo lepo radi na leru. Šta izbacim je sad? Aha, došao sam do kraja. Ništa, Dario, hvala ti, Buraz, ljubite, brat, mnogo si me oduševio, ozbiljna mašina, tako da hvala ti. Se, Strajkić, brat, nam šalje. Opet će serijal da bude sat vremena, je. Mora podržite serijal i od sat vremena, ljudi, da bi svi stali. Kola nas ne zanimaju. E, Strajkić, mnogo sličica, brate moj, ajmo, idemo na brzinu. Ursus, lepo sređen, farovi, sve na svome mestu. Ursus, vidi što je lep fokus slike, samo da je malo izošteno, brate, slike treće epizode za redom ako možemo. A može, brate moj, izvini ako preskočim, ali Instagram neki put neće da učita. Onda je to meni providio, ovaj što je sređen. Sređen je i vuče zmaj berač i on je u fullu sređen. 5-5-8. Zvuči kao sat. Zmaj. Jel ja sad, na primjer, neki put scrollujem i on neće da učita i onda više puta ažuriram i on opet neće i to tako, ali uglavnom dosta vas šalje pa zbog toga. Ursus ti u top stanju, da ne komentarišem stalno, prasići, Ursus isto sređen, farove bi ja zamenio, kamionski su mi malo, možda jesu fabrički, ne znam kako idu fabrički, ali bi stavio tafeove ili neke druge. To ti je moj savjet. Nema ljutnje, eto čisto mali savjet kako bi bilo lepše. Dva Ursusa, ne da se koji je bolji, koji je lepši. Malo je ovaj bleđi od ovoga, naravno, ali su to su ljute guje. Trobrazni, isto ofarban. Šta je s prikolicom? Jel ima nekog sređivanja? Pošto vidim da je zub vremena polako došao, ali evo iza kola pomalo lajkovi. Dobri stari Suzuki. Jel Suzuki, jeste bre, Swift. Ne bre, jel Suzuki bre, jeste bre, nemoj me zezat. Subaru, nemoj me zezat da je ovo Subaru, jebote. Ja rekao Suzuki Swift, jebote, potpuno mi isti.
sam nešto videlo je kao da duše je prodane koju sam danas nisam prežalio. Subaru Justy nisam do sad vidio. Ursus Hub, pozdrav. Vidio. Ubre. Evo malo je farminga. Svaka čast. Ursus ti u top stanju. Sviđa mi se. Sviđa mi se boja. Sviđa mi se kabina što je odvojena, sve mi se to sviđa. Felne, pogotovo ove, s ovim odvojenim krakovima. Ima jako dobrog Ursusa. To je taj njegov zvuk. Izbacuju ovo, evo me opet sa slikama, sad posle generalne. Izbacuju bre ovo na TikTok, brate moji. Ajmo. Svaka čast. Ovo sve izbacuju na TikTok. Ništo čupe. Pa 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 pa. Svaka čast. Klip četvoroklipac, sve se tu radilo, sređivalo, hilzne, karike, klipovi, dijelovi novi stigli. Šta si sve od ovoga promenio generalno, to možeš to kroz komentar. I kakav ti je utisak sada, potrošnja, rad, ruča, normalno da je bolje, ali... Isto kroz komentar možeš, ono, sve se uradilo kako treba i mora bude tako. Nego čisto je to informativno, Dihtunzi svi tu, naravno. Kakav je bio za nabavku delo Ford? Neizbežan je. Svaka čast, brate moje. Čvorke, brat, evo još koja slika, makina, šta da kažem. Ide, brate moj, 5-3, pa devetka je ovo, bre. Devetka ko jedan. I super, ako želite da sakrijete tablice, zatamnite vi. Tako je dobar, dobar zvuk. Dobar video. Dobro, smo gledali Nikola. Nikola Jozika. Samo tako nastavi. Ja samo sam čuo promenio nalog, ovdje ću sad slati slike. Nema veze, evo ga, auto ovdje, dobro. Dvoosovinka. Dobro. Belarus. MTZ. 82. Dugo bacanje veštaka. Tegovi. Nema, to su... Ovo moram i ja za razbacivanje od džubreta da stavim. Urea, svaka čast. Koliko ste plaćali po džaku, reci mi. Podsjećaju ovi satovi za obrtome roke, ali ovi drugi satovi me podsjećaju na nekadašnje Sanos autobuse, ovoliki satovi, oni mali, okrugli, razumeš, ali MTZ, još da je ispredno može i setva. Svaka čast. Signalizacija, DO, par sličica nam brat šalje, to jest par šalje nam jednu rakovicu, IMR. 60-ka. Dobra, dobra. To je sa staklom pozadi, čoveč. Ok, sve ova sjelica, dobro stanje. Rastura se, podmazuje se, šta se radi. Svaka čast. Imaju jako puno sličica videa, drže neke kompletnu signalizaciju za traktore, tako da eto ko hoće može da ih kontaktira. Lazar. Kaže, evo, brate, izlazi gde menjaš farove, jedva sam čekao, bit će video, ne sikiraj se, čim navaja, druže, zašto hidrolika spušta kad se zagroje ulje posle zoranja, da li je možda do ulja, možda bude do ulja, pumpa, gumice, to sam već objasnio, bratu, ali to sve mora da pogleda, za početak ulje.
Bakić V124, ljute guje, traktočići, to me zaopa, ima i kladove, brat, Zetor, IMT u oranju, u boku, u strani. Vidi ga, što si mu stavljao ove gume, baš mi je ono, malo kabina ovde, malo hauba, treba da se reši, Lada Nivati u top stanju, ali ovo je pravo čudo. Ovaj kvad mi treba jedan, uzmem, gume napred su ti već pri kraju, ali ovako IMT-ac je nesaranjiva, ono, devetka. Sve slikaš ovu stranu, šta se dešava je. Ne bre, ovo je tu trojka, čovječe, s Dinamom je, vod. Trojka bre, sa Dinamom, trojka. Još nisam, još skoro su svi Dinamo promenili. Kakav je plan za njega? Eto, čisto onako informativno, bake, reci, brate. Marko Mikelić, inače, brat, za kraj. Zetor 7245 u top stanju. Nemam šta da kažem. Ne znam da si poslao neki zvuk, Univerzal 445, dobro poznata ljuta guja. Ali ovo je, ovo nema šta da se ocenjuje, jako je u dobrom stanju, gotovo u novom stanju, ali bih volao da čujem ja to neki zvuk paljenja ili ti bilo čega. Tako da ljudi, eto, to bi bilo to, 51 minut serijala, nadam se da vam se svideo, ostavite like, subscribeujte se na kanal, idemo na sledeću 19. epizodu, šaljite dalje slike, šaljite slike imanja, znači sejanja, kombajna, freza, paljenja, jutarnjeg paljenja, slobodno toga, svi, na primer, po 4 slike vaše mašine, jedna slika paljenja, jedna u vožnji, to je to kako bi svi mogli da stanu u serijal, ali ja se trudim da objevam serijal, napravim i da svako generalno ispoštujem. Tako da, hvala svima od srca na ovom serijalu, idemo dalje, ne gasimo serijal, šaljite vaše kombajne, šaljite vožnju u rikverc, šaljite te neke interesantne stvari, nadam se će vama biti interesantno za gledanje. To je bilo to od ove epizode, vidimo se u nekoj narednoj priči, subscribeujte se na kanal, lajkujte video, zapratite me na Instagramu, a mi kao i uvek se vidimo u nekoj narednoj priči. Do tada, veliki pozdrav i živi bili! I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.